Civilno stanovništvo gubi orijentaciju u vremenu jer iz skloništa više ne razlikuje dan od noći. Hrvatska linija obrane čini sve da zadrži neprijateljsko nadiranje. On je vjerojatno silom prilika to postao izvjestitelj. On je i doživljavao neugodnosti kao novinar. Zašto? On je i stradao kao novinar. Zašto? Jer je punim srcem, punim poštenjem i s ljubavlji ušao u svoj posao. Svaku pojedinu ulicu od ulice 1. svibnja pa dalje vode se krvavi obračuni. Još se drže ranjeni branitelji, ali je veliko pitanje koliko dugo, jer napad i dalje ne jenjava. Kad smo išli u podrume na početku, onda bih ja njega čula u eteru i vi se doista bolje osjećate. I onaj koga je pažljivo slušao je stvarno mogao zatvoriti oči i osjećati se upravo da se nalazi tu među nama. Na Vukovarsku bolnicu višecjevni raketni bacač iz Bačke prosuo je puni kapacitet raketa. Podsjetimo se, u ovom objektu nalazi se 229 teških ranjenika i 7 novorođenih beba. Od sinoć nad bolnicom je nova opasnost, epidemija. On je bio baš onako predodređen da vodi. On je bio ljubavnik Vukovara. Iz vukovarskih ruševina za sve Hrvate i sve ljude koji nas čuju, javio se Siniša Glavašević. Svjetma mališća i cvijeća, divanci ti mu to doba, ljepote pune sita, o vini moj, Vukovaru ti, u tebi lijepo je živjet, u tebi su moji ti. Natjecala sam se za prvi glas Vukovara i pobijedila sam, osvojila sam prvo mjesto. Čovjek koji je tad bio glavni urednik Radio Vukovara, sjedio je u žiriju. Jednog dana došao je direktor tog kulturno-umjetničkog društva i rekao mi da glavni urednik Radio Vukovara traži spikericu, traži ženski glas i da misli da bi baš ja zapravo bila dobra kao spikerica. S 23 godine sam došla na Radio Vukovar i reklo bi se čak ono imala žena sreće. Puno je u priči odigralo to što je Siniša tada već radio na radiju, a mi smo se znali iz škole, pa je onda meni bilo lakše doći u tu neku novu sredinu na natječaj i tako dalje, ako je tamo već neko koga ja poznajem. Mislila sam da mi je to onako neki prolazni posao. Ja volim ono poučavati, proučavati književnost i to lijepo književnost, a rat je nešto vrlo ružno i nikad ne bi niti to poželjala. Naprosto nismo mi to došli raditi. Rat je došao k nama. Que ce qu'on appelle les guerres balkaniques, pour les Français, ça a toujours été très incompréhensible, il faut bien dire. Et quand la guerre a commencé, en 91, nous avons été assez peu, une cinquantaine, ou je sais pas, sur le parvis des droits de l'homme à Paris, pour protester contre la guerre d'agression qui était en train de se produire sous nos yeux. J'étais une toute jeune diplômée et un jour, à la terrasse d'un café à Paris, j'ai un ami, Hervé, qui me dit « Tu sais, il y a une guerre qui a explosé au cœur de l'Europe. C'est la première fois depuis la Seconde Guerre mondiale qu'un conflit éclate et il faut aller voir et comprendre ». Ce qui se passe. C'est tout à fait par hasard que j'ai été choisi responsable de la délégation française à l'intérieur de la mission européenne.
un coup de téléphone du cabinet. J'étais sans poste, je revenais d'un poste d'ambassadeur en Afrique. Et on m'a dit, est-ce que tu es prêt à prendre ce poste? Ça durera pas longtemps. C'est une chose... fais attention, il faut qu'on va te donner des observateurs. Il ne faut pas qu'il y ait un observateur qui soit tué. C'est la seule instruction que j'ai reçue. Donc tout ce qui était au fond ce glacis communiste a craqué au moment de la chute du mur de Berlin et sont ressorties la vieille idéologie. Mais à ce moment-là, je me suis plongé dans des bouquins. J'ai aperçu qu'il n'y avait pratiquement pas d'ouvrage en français, sinon un ouvrage sur Tito qui date, je crois, de 76, mais pratiquement rien, pas une histoire en continuité. Toute la tradition qui remonte à la fin du 19e siècle et au début du 20e siècle, et qui est une tradition qui s'est mise en acte à plusieurs reprises, y compris pendant la Deuxième Guerre mondiale, et qui a fait d'ailleurs l'alliance de Nedić avec Hitler. Donc toute cette dimension idéologique échappait complètement aux décideurs, on pourrait dire. C'est pour ça d'ailleurs qu'on s'est mis à traduire ces textes. On était à la fois très, très bien accueillis. Je me souviens, quand on est débarqué le 17 juillet à l'aéroport, on était là avec des jeeps qui étaient peints en blanc, on n'était pas très nombreux, on était 9, je crois, 8. Des militaires et puis deux diplomates. Et on était accueillis par la population qui faisait lever de la victoire. Alors que nous, vraiment, on était plein d'enthousiasme. On pensait que ces missions qu'on faisait, on partait avec un interprète, on était à trois, et on allait à un endroit où il y avait un conflit, où des personnes s'étaient plaintes. Et on allait dans le village, on interrogeait la cellule de crise, on y discutait, et on avait l'impression qu'on allait faire un travail d'apaisement. En fait, c'était pas vrai. On était assoiffés d'informations, et on faisait quelquefois, derrière les missions officielles, des missions officieuses pour essayer de comprendre. D'où une chose que je peux dire maintenant, je me suis rendu à Vukovar un samedi, sans mission, et je me suis rendu compte qu'autour de Vukovar, il y avait des barrages. Nekakva prva granatiranja, spustili smo se u podrume. I to je bilo, onako, u početku je to znalo biti možda jedan po dnevno, pa onda nekoliko puta dnevno, pa onda ti se zapravo cijeli život počeo događati u podrumu. Istovremeno, na naselje Lužac vrši se snažan tenkovsko-pješadijski pritisak. Hrvatska obrana teško izdržava i ne može se, nažalost, pohvaliti time da vrijeme radi za Vukovar. La stratégie a été tout de suite démontrée. À savoir, dans les zones pour lesquelles un certain nombre d'intellectuels, de théoriciens serbes, derrière lesquels Milosevic s'était rangé, avaient délimité une espèce de grande Serbie qui coupait pratiquement, qui prenait pratiquement la moitié, ça partait de Virovitica, Karlovac et Karlobag. Pour comprendre ce qui se passe sur le front, il faut aller en Slavonie. Donc j'ai suivi de près, je suis allée régulièrement en Vojvodine, de l'autre côté du Danube où il y avait les chars. Les renforts de l'armée fédérale, les recrues qui attendaient. La dernière ville qui est vraiment accessible à ce moment-là, c'est Vinkovci. Et la ville interdite, c'est Vukovar. On ne peut pas y accéder. On le sait, les combats sont très forts. Les Serbes entourent littéralement la ville. Moi, je le verrai plus tard, mais il y a des chars qui sont même enterrés tout autour de la ville et qui ne servent uniquement que de canons. Et on va trouver le moyen d'entrer, tout seul, sans guide, sans personne, à travers un champ de maïs qui a en fait été dans lequel il y a un tout petit chemin, comme ça, qui laisse passer une voiture, quoi. Et on va emprunter ce petit champ de maïs pour arriver jusqu'à la ville. Et on arrive dans la ville. Et elle est sous le feu, c'est une ville entièrement sous le feu. Tragedija koja se odvija definitivno zna svoje autore, a zna ih i svijet. Neprijateljska ofenziva ima za cilj Vukovar i uzdrmava grad već desetak dana. Jutros je nastavljena paljbom teške artiljerije sa distance da bi se oko 10 sati počela usjecati u hrvatsku obranu na Lušcu i ulici 1. svibnja.
kako se obruč steže, Hrvatski radio Vukovar postaje glas opkoljenoga grada. Redakcija se više puta seli u potrazi za sigurnim podrumom, ali program ne prekidaju, javljaju se do samoga kraja. Siniša je drukčiji od ostalih. Njegova javljanja za Nacionalni hrvatski radio znak su da je grad još živ. Onima koji ga slušaju u podrumima opkoljenog Vukovara, njegov je glas ohrabrenje da izdrže. Siniša je bio car. On kad bi sjeo za mikrofon, to je bio praznik, jel? To je odmah krenulo živo, brbljavo, veselo, kakva god bila situacija. Siniša i ja smo volili raditi zajedno, pa bi ja recimo pustila Tinu Turner, onda bi on plesao za mikrofonom. A obično bi završavali sa Sinatrom, My Way, kad bi on se odjavio iz programa. On je odrastao u tom gradu, poznavao je puno ljudi, a i to su svi ljudi koji su ga redovito slušali i prije u programu. Bio je silno duhovit. On je naprosto bio tako otvoren, tako veseo, tako brbljav i volio je ljude. To su ljudi ustajali, vukli ga za ruke. Samo su trebali da im on nešto kaže, a on s osmijehom na licu, sve super, sve super. Koliko se ja sjećam i koliko ga pamtim, da je bio jako tužan i nije baš bio spreman za razgovor. Je bio jedan period, početak 10. mjeseca, kad mu je otac odveden. On je onda htio odustati. Mislio da će oca spasiti time što će se prestati javljati u eter. Tad sam ga prvi put vidjela da naprosto ne zna što bi činio. On nije vikao, nije ništa, samo je šutio. Sinišina mama je bila prisutna kad su tatu odveli. I ona, mislim da zna koji su to ljudi, to su susjedi. Poslije on nekako to, ne znam, progutao, potisnuo, dakle on je nastavio i dalje raditi. Možda je bio malo ozbiljniji nego do tada. Bilo je strašnih situacija kada smo mislili čak da se nećemo izvući. Znalo se dogoditi, recimo, jednom smo išli u Borovo Komerci, onda je na mjestu gdje je danas Vukovarska luka. Preko Dunava je to bio u stvari brisani prostor. I kad su tamo automobili prolazili, obično su ili snajperi ili granate počele padati. I jednom je automobil ispred nas, ono, od detonacije, granata je pala ispred njega, ono, letio i vrtio se u zraku i ja ne znam kako smo mi kroz taj dim prošli. Uglavnom smo prošli. I to ga nije zaustavilo. On je i drugi dan išao istom rutom i stalno je govorio da ne želi biti štakor, da se ne želi skrivati. I on va aller à la radio. Je me souviens très bien. Je me souviens d'ailleurs que le grand souci des gens de la radio, c'était constamment de réparer les communications, les moyens, les lignes téléphoniques. Et je me souviens même que nos premiers papiers, à nous, nos premiers reportages, on les a envoyés de la radio. On avait pu les envoyer de la radio. Voilà. Parce qu'évidemment, on n'avait pas de téléphone portable, etc. Donc pour nous, c'était un point crucial, c'était un point très important, la radio. Ja Branka uvijek pamtim s nekakve dvije žičice u ruci, kako nešto, petlja nešto, šarafa nešto. Nikada nije rekao Siniši da se nešto ne može napraviti, kada nismo imali više ništa, nikakvu žicu koju bismo stavili. On je stvarno, silno je bio vješt, znao je svoj posao i ako je Siniša htio javiti se bilo gdje, on je bio u stanju postaviti taj nekakav odašiljač, odnosno to nešto što smo mi, što nam je trebalo da se javimo. Ja imam dojam da je on kroz Sinišu ostvario nekakve svoje ideale i snove vezane uz taj radio. I njih dvojica su se onako jako dobro nadopunjavali i nadograđivali. Siniša imao veliki utjecaj na njega. Možda i ona Sinišu, ne znam, Siniša je pričao, Branko je šutio. Možda je to bila nekakva uzajamna snaga koju su jedan drugom davali. Zvezdana je plakala, odnosno ona je strašno brinula za Branka, koji je puno hodao po terenu isto. I uvijek ga je molila da ostane, da ona je bila u stvari
svježe udana. To su bili prvi dani njezina braka. Branko i ja smo se venčali 27. 4 mjeseca smo bili u braku i taj brak se događao u podrumu, u ratu. U zapovjedništvu hrvatskih oružanih snaga za Vukovar čude se odakle toliki dobrovoljci za smrt. Izvješće o ranjenicima i poginula na našoj strani još nisu stigla. Političke borbe i krajnje dramatični pozivi koji su prvi ljudi ovoga grada uputili cijeloj Hrvatskoj i Europi još nisu urodili plodom. Obruč oko Vukovara se steže. Da li je apel bio dovoljno glasan? Samo čujete, poginuo onaj. Ja se doslovce sjećam nekih mojih školskih prijatelja s kojima bih ja navečer pričala, zezala se, ujutro čujem da je mrtva. Svaki dan su te liste koje smo dobivali od doktorice Bosanac bile pune naših prijatelja ili rođaka, ali naprosto si to primio kao vijest i malo te gušilo, nešto ti stane, ali nema suza. Ne plaćaš. Granate su počele padati oko bolnice, oko tog dijela kiruške ambulante. I kako je Siniša bio stvarno silno spretan trčati po tim ruševinama, on je mene vukao za ruku i u jednom trenutku je ruka iskliznula i on rekao tu sam iza tebe. Kad sam ga ponovo primila za ruku, ja sam osjetila da je nešto mokro. I ja sam ga pitala, jesi ranjena? Sad ćemo doći. Kao, nije ništa govorio, tu smo. Nakon toga me Siniša ulijeće, drži se koliko se ja sjećam za lijevu stranu, tu kraj uha i kroz ruku mu curi krv. Siniša je sjede ranjen, jako jesam i u stresu, normalno za svakog čovjeka je to stres jer jednostavno bojite se za život, to je jedna normalna reakcija. I onda sam ja s njim popričala i savjetovala sam da malo ostane, da odleže, da se opusti, jer ipak drugo ti je, znaš, ne možeš biti hrabar, imati opasnost, ali čim tebe jednom geler potrefi, to još u glavu, onda ti moraš malo ipak stati na loptu. I međutim, on je htio, to nije ništa. Prvo što je rekao doktorici, koja je bila jako zabrinuta, i on je rekao, doktorice, sredite mi to, ja ću raditi na televiziji. Ja moram dobro izgledati. Flaster u auto i nazad na posao. Plus le siège était dur, difficile et faisait des morts et moins les combattants croates, moins d'hommes revenaient du front pour se reposer. Il n'y avait plus personne. Et donc pour nous, c'était le signe que c'était bientôt la fin. La situation est bivala sve teža i teža. Imali smo informacije sa terena da ima sve manje naoružanja, da se dečki više nemaju čime braniti. Svaki metak koji ispucaš više nema sljedećeg da ti neko donese. Ja sam ispucao i još 50-100 granata koje smo sušili u Revni. Punjenje jer se ovlažilo, koje onda staviš granatu, pustiš je, ona ne eksplodira, onda izvlačiš napolje pa je opet sušimo. Vous n'aviez pas d'artillerie, pratiquement pas. Vous n'aviez pratiquement pas de char. Slušate stalno da neka pomoć kao stiže, a ne stiže ništa, nego gledate pet zapovjednika kako se tuku oko zadnje zolje. Onda tu nešto neštima, onda tu neko laže. Je ne pense pas que le président Tudjman ait eu une politique vicieuse, si j'ose m'exprimer ainsi, d'abandonner Vukovar, croyant, pensant que ça pouvait peut-être satisfaire Milosevic et qu'à ce moment-là, l'agression s'arrêterait. Donc cette ville, c'est un symbole. On le comprend très vite. Et à l'intérieur, quand on est dedans, on le sent, enfin, on sait que pour les civils, l'enjeu, c'est est-ce qu'on va nous laisser tomber ou pas. Le docteur Bosanac a envoyé des fax dans lesquels elle énumérait les nombres d'obus qui tombaient sur la ville et sur l'hôpital. Car il y a des obus qui sont tombés sur l'hôpital. Il était évident qu'en ne réagissant pas, puisque l'UO avait refusé cette force d'interposition, mathématiquement, Vukovar devait tomber. Et on a très vite compris que eux se sentaient abandonnés, que eux pensaient que l'issue allait être très difficile, très compliquée. Nema niti jednog dijela fronte koji nije izložen pritisku. I zato Vukovar nudi Hrvatskoj, Europi i svijetu. Ili će hrvatske vlasti učiniti sve da dođe do trajnog prekida vatre, ili će poslati neophodnu i djelotvornu pomoć, vojnu,
ili će evakuirati celokupno civilno stanovništvo ovog područja. Hvala Zagreb, nemojte mi to otjeći. Slali smo izvještaje, Zagreb je u jednom periodu počeo rezati te izvještaje. Ja sam mu pokušao objasniti ovo što vama sad govorim. Siniša, kod mene u ovim programima uživo javljate se koliko god hoćete, komentirajte, radite šta god hoćete. Ali u vijestima ja nemam kompetencije, nemam ništa, ali znam da će vam odrezati svaki komentar u vijestima. Ne? Kod boraca i civila koje je Hrvatska ostavila tako galantno velikosrpskim željama, vlada veliko ogorčenje. Zapovjednik obrane Vukovara Jastreb naredio je embargo na sve informacije. To međutim nije dovoljno ozbiljno shvaćeno kao poziv za konkretnu akciju, pa su u međuvremenu neprijateljske snage ojačala, a ona pomoć o kojoj je već bilo govora nije ni do ovog trenutka stigla. Mi smo slušali u općini kod Marina Vidića neko izvješće i Siniša je rekao što je to ono, dvije rečenice. Pa smo onda slušali sljedeće izvješće, pa opet dvije odabrane rečenice. I onda je Siniša rekao, više im se nećemo javljati. Krvne grupe nula nema, a Hrvatska je dala novo obećanje Vukovaru da će mu pomoći. Ali situacija na fronti ne dozvoljava niti jednu više šansu. Kad vi kažete u svojim izvješćima najdobronamjernije, a šta ćeš dobronamjernije nego spašava 16.000 ljudi, kažeš da pomoć ne stiže. Da si na izmaku snaga. A ne smiješ reći ni da smo na izmaku snaga, jer to sluša i druga strana. Jel? Pa onda moraš to sve nešto zamatati, umatati. I onda je to tako umotano i zamotano ti izražu. Jer bo je to kao komentar. A Hrvatskom radiju ne treba komentar, nego mu treba izvještaj. Onda se ti počneš pitat što se zapravo tamo događa. I jel mi to trebamo past? Prošlo je 78 dana i nakon svega branitelji umiru u saznanju da ih je samo njegovo vrhovno tijelo izdalo. U očaju i beznađu tjedan dana prije pada iz Vukovara je u ime grada poslana optužnica. Hrvatsko državno vodstvo optuženo je za izdaju. Nagađalo se da ju je napisao Siniša Glavašević. Zove mene Siniša i da oni pripremaju kao jedno pismo koje će optužiti sve koji nam ne pomažu. I u Hrvatskoj, i van Hrvatske. Da li on, da li neko drugi stavio pred mene taj papir i rekao, pročitaj ovo i potpiši. Tad sam ja optužnicu prvi put vidjela. Ja sam to pročitala i ruku odmah potpisujem i žvrli. Međutim, to nije baš prošlo tako lešo. Siniša nije bio. Za to se njemu nije sviđalo. Na kraju smo, da skratim priču, na kraju smo svi potpisali. Ja da sam ga pitao ko je to pisao. Ja znam sigurno da to ti nisi pisao, niko od tvojih, a me interesira ko je to pisao. Pa ne može mi reći da. Jedino mi je rekao da to nije pisao niko u Vukovaru. Nije mi sigurno napisao, to nije njegov stil. On je osoba koja zrači optimizmom. Znam kad ju je čitao da je bio baš onako jadan, što je vjerovao da to mora pročitati, jer je to možda ipak bilo neko naređenje, ali je komentirao dijelove te optužnice. On je volio djecu, volio je žene, volio je sve što je lijepo i onda sad kaže, ne znam, žene smrde. Odabir riječi, stil kojim je ona napisana, su ga možda prije svega uvrijedili. U onom dijelu u kojemu se opisuje tadašnje stanje u Vukovaru. Ne u onom dijelu gdje se obraća saboru i tak dalje. Mislim da je to čitao čista srca. U to vrijeme je postalo raznih intervencija ovih onih. Da li, pazim, čak govore da su bili tada nekakvi napuci protuobavještajnih služba, ovo ono, ako padne Vukovar, past će Hrvatska, ako slomimo Vukovar, slomili smo Tuđmana i tako. To je jedna stvar koja može biti da je možda neka bila ciljano pripremljena, ali ja više vjerujem po mom dosadašnjim spoznajem iskustvu da je to neko radio iz očaja. To je nekim faksom otišlo, kud je otišlo ne znam, ne znam ni od kud je došlo, ali uglavnom se sjećam da se to nitko živ nije usudio objaviti. Thank you.
negdje od početka mjeseca studenoga sazrijeva spoznaja da se Vukovar neće moći u potpunosti obraniti. Što se tiče pregovora sa generalom Rašetom, to je bilo 13. studenog u hotelu I. Pregovori su bili o prekidu vatre I humanitarnom koridoru prema Vukovaru, da bi se mogli izvući ranjenici I civili. Rašet se u nekoliko navrata konzultirao sa vojnim vrhom, generalima, general Brovet, general Kadijević. I uspjeli smo dogovoriti prekid vatre, uspjeli smo čak dogovoriti I za Dubrovnik. Ali za Vukovar, nakon gotovo 10 sati pregovora, složio se oko prekida vatre, ali nije dozvolio vojni vrh bivše države humanitarne koridore. Et la grosse angoisse que nous avions, mais qu'on n'avait pas à transmettre dans nos capitales, c'est comment se passeraient les derniers jours de Vukovar. Negdje oko 20 sati na večer sam nazvao predsjednika Tuđmana I molio sam predsjednika da je on primio generala Rašetu I predsjednik sam je pokušao, ali nisu se složili sa davanjem humanitarnih koridora. Mi smo bili svjesni da je to značilo da imaju cilj, dakle, okupacija Vukovara I svjesni smo bili da je tada najvažnija u tom trenutku bila humanitarna situacija I kako izvući ljude. Pourquoi, puisque c'est quand même la question que peuvent se poser les Croates, pourquoi l'Europe n'est pas venue à l'aide, en aide à la Croatie? Parce que Tudjman a appelé à l'aide et on n'est pas venu à son aide. Il y a eu beaucoup de papiers en France hein, là-dessus, la honte, beaucoup d'intellectuels se sont mobilisés. L'Europe a eu peur. Il y a eu une lettre d'abord qui, je crois, est du 5 octobre du chef de la mission, M. Van Houten, qui disait non seulement on ne sert à rien, mais on cautionne une politique d'agression. Je pense que l'Europe a eu peur que la guerre s'étende à l'Europe. Nažalost, tada nije bilo snažne ličnosti, niti u Evropi, niti u svijetu, koja bi u tom trenutku najklasičnije agresije I prijetećeg zločina zaprijetila Srbiji. Toga nije bilo. Hrvatska je u tome bila sama. Et on a essayé de rester dans la ville le plus longtemps possible. Mais il y a un moment, les obus, c'était trop fort, c'était trop puissant. Već kad je bilo izvjesno da će grad past, bilo je zapravo pitanje dana kad će se to dogoditi. Svi smo bili u strahu, u toj neizvjesnosti, ono što će biti. Imate dvije jednako zeznute mogućnosti. Dakle, da ostanete, s tim da, ponavljam, mi smo išli imenom, prezimenom u Eter. To je prva stvar. Druga stvar, ovo je jako mali grad u kojem svako svakog poznaje. Moi, je me souviens très bien que un soir, j'ai senti qu'il fallait vraiment partir et j'ai dit d'ailleurs à un combattant croate, je lui ai dit en allemand, je suis trop jeune pour mourir ici, moi. Il faut qu'on trouve une solution pour sortir. Siniša je iz štaba došao u sklonište I rekao je da ljudi iz zapovjedništva napuštaju grad, da mi možemo s njima, svako od nas neko odluči, ide li ili ne ide. Siniša je rekao da odlučimo, ali da će on reći posljednji što je odlučio, jer je znao što će biti. Ako on kaže da ide, svi će htjeti ići. Ako on kaže da ostaje, svi će htjeti ostati. Baš se sjećam da sam tada onako pukla. Da mi više ništa nije bilo važno. Kako je Siniša rekao ja idem, tako je Branko odmah iza njega rekao ja idem. Onda sam ja rekla ja idem. Ja I Josip smo odmah rekli da idemo. Naš direktor Zdravko je odmah rekao da idemo. Ja sam odmah znala da ja neću ići.
Puno sam mislila na svoju obitelj koja je cijela bila tamo. Nakon toga Siniša je otišao u štab da vidi kad se kreće. Mi smo se svi obukli i bili smo spremni da idemo u proboj. Josip i ja smo bili u štabu, Zdravko bio u štabu. To su se formirale već kolone, ljudi su se pakirali i uglavnom u jednom trenutku smo mi naprosto krenuli s tom jednom kolonom. Jer iza nas ide kao još jedna, pa će on doći s njima. I Siniša se nakon ne znam koliko vremena vraća iz štaba i kaže zapovjedništvo je napustilo grad, oni su već krenuli, vi krenite za njima, ja ne idem. On se predomislio. Kako je on rekao ja ne idem, tako je opet Branko rekao ja ne idem, ja sam rekla ja ne idem. Ja sam njemu u štabu već rekla da ja neću ići. A on je rekao da nije ti to isto, u stilu budi pametna. Što ćeš tu ostati, gdje ćeš ostati? Ha, rekao ću i ne znam, ali me vani niko ne čeka. Znači, grad pada, to je noć 17. na 18. Zapovjedništvo je napustilo grad i odlučili smo otići u bolnicu. Kako je stanje u bolnici postajalo zaista tragično, donijeli smo odluku da po međunarodnim kriterijima, po konvencijama Crnog križa, spasimo bolnicu jer je za takve uvjete bolnice u okruženju, u neprijateljskom okruženju, predviđeno pravilo po kojem se takva bolnica neutralizira. Zato sam ja počeo već negdje oko 5. studenoga pregovore sa međunarodnom zajednicom, posebice sa Europskom komisijom koja je davala promatrača za sve naše pregovore, inzistirati da sklopimo ugovor o neutralizaciji bolnice na temelju ženevskih konvencija. U to vrijeme kad se pregovaralo o evakuaciji bolnice Vukovara, ja sam bila svakodnevno u kontaktu sa našim ratnim ministrom profesorom Hebrangom pa doktorom Granićem koji je bio tad potpredsjednik vlade. Kao pregovarači bili su prisutni general Rašeta, general Jugoslavenske narodne armije. Ja sam predstavljao hrvatsku stranu, a predstavnik pregovarača i posrednik je bio gospodin Šeni. Donc on savait que c'était dramatique et c'est la raison pour laquelle puisque j'étais chargé de négociation avec l'appui naturellement du chef de mission, on a poussé le général Rašeta à voir ce qu'on pourrait faire et comment évacuer les blessés de l'hôpital et les civils. C'est à ce moment-là qu'on a créé une commission avec Hebrang, qui était le ministre de la Santé, et le colonel Agotich. Et c'est à ce moment-là que dans la nuit du 17 au 18, on a pu signer ce fameux accord au terme duquel l'hôpital serait sous la protection de la Croix-Rouge internationale et que toute l'évacuation des blessés, des malades, serait faite selon des critères exclusivement médicaux et sous la protection des observateurs. U čemu se sastoji neutralizacija bolnice? Da Međunarodni crveni križ ulazi u bolnicu i preuzima bolnicu. Od tog trenutka u bolnicu ne smije ući niti jedan vojnik bilo koje strane. Dogovorili smo se da se obezbedi potpuna evakuacija uz prisustvo misije Europske zajednice i Međunarodnog crvenog križa uz obezbeđenje da Jugoslavenska narodna armija do nedaleko od Nuštara doveze i obezbedi zbrinjavanje, a potom da predstavnici Republike Hrvatske preuzmu to na sebe. Or, la réalité, j'ai signé cet accord, il était pratiquement 2h du matin, ça a été un accord très dur à obtenir, parce que le général Rašeta, à chaque fois, trouvait une objection. Kasnije smo naravno shvatili zbog čega, jer su oni već u noći od 17. na 18. planirali početak ulaska i prodora u Vukovar i 19. praktično kompletnu okupaciju grada. 18. studeni. U ostacima Vukovara, tišina. Prvi put nakon tromjesečne opsade. JNA i pridružene srpske jedinice osvojile su grad.
predaje se mitnica. Ljudi iz središta grada izlaze iz skloništa i traže utočište u bolnici, baš kao i branitelji koji nisu uspjeli ili nisu željeli otići u proboj. Masa ljudi nahrlila u bolnicu. Mi kažemo da je bilo nekoliko tisuća. Nama se činilo strašno puno. Svaki iole slobodan prostor od prizemlja do gore je bio zauzet s njima. Znači, redakcija više nije postojala. Mi više nismo bili novinari, nismo bili spikeri, nismo bili zapravo ništa više. Bili smo ono, četvero ljudi koji se sakrili u bolnici u toj jednoj sobi. Ja sam se strašno bojala onda. Bojala sam se u stvari toga što slijedi. Međutim, Siniša, on kakav jeste, on je imao potrebu poslati još jedan izvještaj. Europska mirovna misija nije ušla u grad, iako se to očekivalo, ali sudeći po posljednjim telefonskim razgovorima sa gospodom Budišom, Granićem i Tusom, postoje realne mogućnosti da evakuacija uz prisustvo mirovnjaka počne još sutra. Slika Vukovara u 22. satu 87. dana ostaće svjedocima ovog vremena zauvijek u sjećanju. Avetinski prizori nižu se do beskraja, miris paljevine, pod nogama se osjete ostaci trepovlja, građevinskog materijala, stakla, ruševine i jeziva tišina. On se trudio da i to izvješće ima tu nekakvu dozu optimizma. A ovoga trenutka evo dobijam i podatke o završenim pregovorima. Konvoj kreće sutra u 10 sati, imaće kapacitet 600 pacijenata. Ići će relacijom Vukovarska bolnica, Priljevo, Lužac, Bogdanovci, Marinci, Zidine, Nuštar. Nadajmo se da je mukama po Vukovaru kraj. Za kroniku dana javlja Siniša Glavašević. On arriva a Belgrade i on apprend que la ville vient juste de tomber et que l'armée yougoslave organise un voyage de presse surréaliste, absolument surréaliste, où on emmène tous les journalistes dans des bus pour aller visiter la ville. Et les Serbes veulent montrer qu'ils ont sauvé Vukovar, dans leur... c'est leur version. Et nous, on voit, et on a filmé des images, des miliciens serbes en train de faire la fête dans Vukovar. Ils avaient mis des tables et ils avaient sorti de l'alcool et il y avait de la musique et ils chantaient au milieu des ruines en disant de toute façon il y a encore des combattants croates et on va tous les tuer. Ils nous l'ont dit, enfin je veux dire, on les a vus, ils étaient là lâchés comme en bande quoi. On s'éclipse et on va dans l'hôpital, on rentre et je vois très bien, je me souviens très bien de cette image, je vois qu'il y a des militaires, des soldats de l'armée yougoslave qui sont en train de fouiller tous les alentours de l'hôpital, notamment dans les poubelles, pour retrouver les vêtements, les treillis des soldats croates. Et je me dis, ils sont en train de chercher des hommes, ils sont en train de chercher les derniers combattants. Il y avait une... c'était très palpable, il y avait une grande atmosphère de peur, mais plus que de peur, pour certains de terreur. Et puis on tombe sur un Français, on rencontre ce jeune Français qui nous est amené en fait. Il s'appelle Jean-Michel, on fait connaissance comme ça, on lui dit « mais qu'est-ce que tu fais là ?» Il nous dit « ben voilà, moi je viens de Vesoul en France ». J'ai perdu trop d'amis, j'ai vu trop de gens pleurer, trop de souffrance. Je sens à travers l'interview qu'on fait qu'il craint le pire, quoi. Plusieurs fois, on m'a proposé de rentrer en France ou de sortir tout du moins de Vukovar, mais je suis resté. Et moi, je lui dis, mais donne-nous ton adresse, on va prévenir ta famille, et puis on va sans doute se revoir dans un camp de prisonniers, on va te retrouver dans un camp de prisonniers, mais lui n'en est pas sûr. Enfin, il se dit, bon, bah, on a perdu. Ben, on a perdu. Et quand un soldat vous dit, on a perdu, je sais pas, il sentait qu'il allait y avoir quelque chose. Enfin, la situation était très, très, très compliquée pour ces jeunes hommes qui avaient combattu. Je savais que ça allait être dur, mais pas autant. Surtout pour les civils. Moi, j'étais volontaire pour venir à Vukovar. Je suis là, j'y reste. Pour les meilleurs, pour les pires. Pourquoi volontaire?
parce que je pense qu'il faut les aider. Voilà. Voilà. C'est pour ça que j'ai choisi leur côté. Et moi, j'étais persuadée que tous ces gens que je voyais, que je filmais, j'allais les retrouver soit dans des camps de prisonniers, mais sous l'égide de la Croix-Rouge internationale, soit peut-être même libérés tout de suite. U bolnicu počinju ulaziti vojnici JNA i pripadnici srpske teritorijalne obrane. Sporazum o neutralizaciji bolnice potpisan dan prije za njih ne vrijedi. U Zagrebu iščekivanje i neizvjesnost. JNA ne pušta predstavnike međunarodnog Crvenog križa i europske promatračke misije u grad. Et lorsque les observateurs venant de Belgrade avec l'accord qui avait été diffusé ont demandé à pénétrer dans l'hôpital, ils sont heurtés à des officiers, dont les noms sont connus d'ailleurs, chez Anselin, qui a été absolument odieux, en disant « Nous connaissons beaucoup mieux que vous l'application des accords. D'abord, nous venons faire un tri. Dans l'accord, il y a marqué tous les blessés et tous les militaires. Nous voulons, nous, faire un tri entre les civils et les militaires. Quant aux militaires, ils seront protégés par la Convention de Genève. Mais c'est nous qui l'appliquerons et pas vous. » Novi pregovori u Zagrebu. S generalom Rašetom, predstavnikom JNA u Zagrebu, nastoje dogovoriti dodatne detalje sporazuma koji JNA u Vukovaru potpuno ignorira. Potpuno je jasno da je jučerašnji dogovor prekršen od strane Jugoslavenske narodne armije, jer oni nisu dozvolili da Crveni križ i monitoring tim Evropske zajednice uđu iz Negoslavaca, mjesta južno od Vukovara, u Vukovar i u bolnicu. Gospodine generale, recite po vašim saznanjima tko je izravno odgovoran za zastoj izvlačenja ranjenika bar za danas? Pa mislim da su to tehnički uslovi. Čini se da su uspjeli. Prije jedan sat smo doznali da su predstavnici Međunarodnog Crvenog križa već ušli u bolnicu. Prema tome, to je znak da bi sutra akcija trebala uspjeti. Imali smo jednu specijalnu liniju sa bolnicom. Uzeo sam telefon da obavijestim o tome doktoricu Bosanac, no umjesto njezinog glasa, na drugoj strani mi se javi muški glas koji kaže: šta je ustašo, nema više tvoje direktorice. Drugim riječima, oni su već bili u bolnici. U bolnici su major Šljivančanin i njegov pomoćnik za kontraobavještajnu djelatnost, kapetan Mladen Karan. Zapovijedaju da svi oni koji su došli potražiti sklonište u bolnici odu u Velepromet, veliko skladište robne kuće pretvoreno u Sabirni centar. Bolnici mogu ostati samo pacijenti i bolničko osoblje. Na trenutak u bolnicu puštaju i predstavnika Međunarodnog Crvenog križa Nikolasa Borsingera, ali ne zato da bi pripremio evakuaciju. Nije uopće rađena evakuacija po sporazumu. Evakuaciju rade Šljivančani. Popis je prethodnu večer, znači u utorak, bio napravljen za sve one koji su ranjeni i koji imaju medicinsku dokumentaciju i rađen u tri primjerka. Jedan je trebao biti za nas, jedan za Međunarodni Crveni križ i jedan za te koji voze. Ali sve te spiskove, i moje i od Međunarodnog Crvenog križa, je Šljivančanin uzao. Major Šljivančanin i kapetan Karan odnose popise i bolničke knjige i odvode ravnateljicu. U bolnici strah. Počinju nestajati ljudi. Tu zadnju noć, kad smo svi bili u takvom strahu, kad smo znali da je sve gotovo, kad smo znali da su ušli u bolnicu, da su odveli već neke ljude, kad smo razmišljali što s tim našim rokovnicima o kojima su bila izvješća. Nekako nam se činilo i logično i pametno da te svoje izvještaje uništimo i onda smo ušli u ono najbliži WC i u vodu kotlić. Naravno da voda nije bilo, jer voda nije bilo već mjesecima, onda smo te papire pogužvali i potrpali u taj vodu kotlić. I to je to. Prema sporazumu postignutom u Zagrebu, evakuacija je trebala početi sutradan, u 8 ujutro. Znači 20. ujutro, u 7 sati, Siniša odlazi iz sobe i kaže, idem ja vidjeti šta se događa, kad konvoj kreće.
i više ga nikad nisam vidjela. Kak sam samu sebe prisilila da puno toga zaboravim, sad više nisam sigurna. Je li to fikcija ili jest neko ušao u sobu ili ne? Je li neko pozvao njih van? Nas van? Uglavnom znam da je Siniša prvi izašao, Siniša i Branko. Ide on vidjeti, Siniša je otišao vidjeti kad se kreće. Nakon toga, Vesna, Branko i ja ostali smo još neko vrijeme u toj sobi. I onda je netko otvorio vrata sobe i rekao, morate napustiti sobu, mi smo izašli van. Prošli smo kroz hodnik koji vodi do izlaza iz bolnice i na vratima je stajao veselan Šljivančanin i govori, muškarci na lijevu stranu, žene na desnu stranu. I tako smo Vesna i ja otišle na desnu stranu. Sa Brankom je bila još jedna veća grupa ljudi, možda 30 do 40 ljudi. I mi smo tu stajali, pa možda nekih 2-3 sata. I mi smo stajali u toj koloni sa ženama i djecom i vidjeli da svi nekoga traže. Gledali smo se, ali ono, nismo mogli komunicirati. Šljivančanin je stalno šetao, nadgledao situaciju i bio je onak jako arogantan. I to mi je baš bilo strašno da ta dječica su stajala, bilo je puno male djece, i da uopće nisu plakali. Niko nije plakao. To je bila tako jedna sablasna tišina što se tiče tog ljudskog glasanja, da tako kažem. A bilo je hladno i sunčano. Hladno i sunčano. I vrana toliko da te jeza hvata. Nakon nekog vremena te muškarce su, samo smo vidjeli kako odlaze iza ćoška bolnice i nestali su, i tad sam i Branka zadnji put vidjela. Za to vrijeme predstavnik Međunarodnog crvenog križa Nikolas Borsinger i europski promatrači neuspješno pokušavaju doći do bolnice kako bi proveli evakuaciju prema sporazumu. JNA im je prepriječila put. An agreement was signed between the GNA, represented by General Rašeta, and the Croatian government. The object of this agreement was to neutralize the Vukovar hospital according to Article 15 of the Geneva Conventions. The last point of this agreement is particularly interesting in as much as it states that Croatian authorities and the GNA will give all necessary collaboration to the ICRC to implement the present accord. Šta je problem? Neka istaknete problem, molim. Istaknete problem. Problem je u tome što vidim kako se vojnici šetaju po ulici i da prolaze kamioni. Pogledajte, eto tamo. Ako vas, gospodine, zanimaju samo ljudi koji su i koji obezbeđuju moji vojnici, onda to je sve zbrinuto. Ako vas ne zanimaju što ginu moji mladi vojnici koji ima 18 godina, 19 i 20, vi niste onda ovdje dobrodošao čovjek. You're not welcome. I gospodine, ovdje je rat. It's war here. I mi se trudimo ja da obezbedimo vama svima bezbednost i mir, a vi mene ističete probleme. Ako vam se ne sviđa, izvolite, vratite se, idite tamo gdje vam se sviđa. I sramota me da se tako ponašate prema mene. Sve što ste tražili, ja sam vam sve dao. As you may notice, the International Committee of the Red Cross is completely unable to perform the task that was entrusted to it by the parties and cannot be in any way responsible for what has been happening early on this morning. Gospodo novinari, ovo je Narodna jugoslovenska armija. Pojedina gospoda iz Međunarodnog crvenog krsta. Sam gentleman from International Red Cross. Dolazi u Vukovar. They are coming here to Vukovar. I većinom je bilo tako da šetaju, gledaju i kao da su došli u neku kontrolu jedinicama Jugoslovenske narodne armije. Rekao sam i jutros jednom gospodinu this morning I have da sam ovdje u svojoj domeni, u svojoj zemlji, ja komandant. Zvolit ćete ovim i s ovim vozilima. I ovo što se ovdje ulazi u bolnicu i ljudima koji nose belo delo sa ovakvim oznakama.
i s oznakama Crvenog krsta da mogu dolaziti. Da, ostalo ništa, ostalo ništa. Ako ide da radi svoj posao. Ajde. Znači, niko drugi ne može da prolazi. Major Šljivančanin napokon otvara bolnicu za međunarodne predstavnike. Počinje evakuacija. Skriveno od njihovih pogleda, 6 autobusa s muškarcima izvedenima iz bolnice već je nestalo. Oni koji su ostali evakuirani su uz prisutnost bespomoćnih međunarodnih predstavnika, ali ne prema planu. JNA mijenja dogovorene putove evakuacije. Odvozi ih u Srbiju ili u Bosnu i Hercegovinu. Autobusi nestaju. Nastaje kaos. Očekuješ konvoj u, recimo, Brčkom, a on ne dođe. Ne pojavi se, nego dođe na drugi prelaz. Znači, nestane. Pita, di ti je 1000 ljudi, di je 5 autobusa, jel? To je bila kao neka kataklizma u kojoj nestaje civilna populacija, gdje su ti ljudi. A svi Vukovarci, kaže, sve će ih pobiti, sve će ih poklat. Znači, kad smo našli u Sremsku Mitrovicu, onda su nas stavili tamo u tu kasarnu. I Zvezdana i ja smo išle u jednu sportsku dvoranu, gdje su bile žene i djeca, smitnice. Te žene su nam rekle da su muškarce odveli. Do tad baš nisam niti razmišljala. Mislila sam, ajde, muškarci su otišli nekim drugim autobusom. Mi smo u jednom, oni su u drugom, pa ćemo se negdje naći. Onda sam u stvari bila gotovo sigurna da su odveli ove iz bolnice. Mislim da je bilo par dana prije nego što su pale prve granate na Namu. Da smo mama i ja otišli iz Vukovara. Trebao sam krenuti u osnovnu školu i onda smo otišli kod maminih roditelja u Prijedor. I onda sam tamo zapravo krenuo u prvi razred osnovne škole. Došli smo u Zagreb, čini mi se, par dana nakon što je Vukovar pao. Istog trenutka, ono kad sam stigla u Zagreb, krenula i ta potraga, to traženje Branka i Siniše. Ja sam Sinišu posljednji put čula u ponedjeljak 18. čini mi se, naveče, u vrijeme kada on daje svoje izvješće na radiju. I on je rekao, bit će sve u redu, pregovori su u toku i bit će sve u redu. To je sve zadnje što sam čula od njega. Posljednji podaci koje smo mi imali jesu da je on viđen u krugu Vukovarske vojarne. Živ. Siniša nije nikada puno obraćao pažnje na nacionalnu pripadnost ljudi. On je volio sve ljude jednako, svi su bili vrijedni jednako. Čak je studirao u Sarajevu, u jednoj višenacionalnoj sredini. Javljaju se sada naši prijatelji iz Sarajeva, Srbi, Hrvati, Muslimani. Kažu da to ne može biti, da nema razloga da Siniša bude zatvoren. Ne znaju zašto. Kažu, Siniša je pjesnik. Događalo se da su termini poput srbočetnička vojska, srbokomunistička vojska i slično nailazili kod njega na burno neodobravanje. Što se termina tiče, on je zaista u vojsku koja ga je odvela i u koju je on ipak, recimo, vjerovao do posljednjeg trenutka, jer mu nije bilo jasno da ga neko može kazniti samo zbog toga što je novinar. On je, recimo, najpogrdniji termin za nju je bio Jugoslavenska armija, izbacila se ono narodna, ili recimo okupacijska vojska. Volio je svoje Vukovarce. I vjerovao je da mu se ne može ništa desiti, da nije ništa ružno napravio. Pa nismo znali gdje je tata, nismo znali gdje je deda, nismo znali što je sa bakom, što je sa prabakom. Ništa nismo znali, samo smo došli u Zagreb. Brzo je baka došla nekako okolnim putevima preko Slavonskog Broda pa u Zagreb. Ali u stvari, nakon toga više nikad nismo vidjeli ni tatu, ni dedu, ni prabaku. Što se je događalo u bolnici? Doznajemo tek kasnije iz zapisnika koje su vodili predstavnici Crvenog križa. Un de nos médecins, le docteur Chou, est arrivé à s'infiltrer à l'intérieur de l'hôpital. Et à ce moment-là, il s'est rendu compte qu'il y avait un tri. Et un certain nombre d'habitants serbes de Vukovar désignaient ce qu'il fallait prendre. Mi imamo dokumente, zapisnike o tim zbivanjima,
od strane humanitarnih organizacija, njihovih vrlo iskusnih, u mnogim ratovima prekaljenih humanitarnih djelatnika, koji opisuju što se dogodilo, ali njihovi zapisi, ta svjedočenja koja šalju na sve mjerodavne svjetske institucije, ne izazivaju opet nikakvu reakciju. On a reperkuté sur nos capitales en disant l'accord n'est pas appliqué, rien. Il n'y a pas eu cette espèce de protestation, cette espèce d'indignation. Et Cyrus Vance était sur place, il représentait le secrétaire général des Nations Unies. Il n'y a pas eu, si vous voulez, alors que lui le voyait tout ça. Et les observateurs qui étaient sur place, qui venaient de Belgrade, ont fait des rapports. J'ai leur rapport, j'ai leur télégramme. Donc en disant, mais c'est scandaleux. Aucune réaction. Tous nos télégrammes allaient d'abord à Bruxelles, à la présidence. La présidence, à l'époque, était une présidence néerlandaise. Et était diffusée en même temps dans les capitales. Aucune capitale n'a réagi. Il y a eu une espèce de silence incroyable. Prvi dokazi da su nestali ranjenici, njih 200-tinjak, smo dobili od doktora, koji su znali jer su ih liječili i sestre previjale, anesteziolozi anestezirali. Et même quelque chose alors là qui m'a particulièrement indigné, le 29 novembre, le président Mitterrand a été interviewé par la Frankfurter Allgemeine Zeitung. Et on lui a posé les questions sur Vukovar. Il n'a pas eu un mot de compassion. Et il a dit il a fait cette déclaration épouvantable. Puis vous savez, lors de la guerre de 41, où étaient les Croates? Comme si, c'est mon interprétation, comme s'ils trouvaient après tout que tous les Croates étaient des oustachis et qu'après tout, c'était une espèce de vengeance à travers le temps. Et ça, je trouve ça absolument monstrueux de sa part. Ça voulait dire qu'il ignorait la collaboration de la Serbie avec l'Allemagne nazie. Ça voulait dire qu'il ignorait la question de l'extermination des Juifs en Serbie. Ça voulait dire qu'il ignorait toute la tradition antisémite et toute l'idéologie du nettoyage ethnique qui s'était mise déjà en œuvre pendant la Deuxième Guerre mondiale. J'ai moi-même envoyé un télégramme de Zagreb à la Défense et un télégramme qui est passé aux armées et qui a été envoyé à Belgrade, qui se termine de la façon suivante. En procédant au bilan que le chef de la mission envoie, il envoie un message clair et pressant à la présidence. Le maintien de la mission dans son mandat original porte atteinte à l'image de l'Europe vers laquelle tant d'habitants de ce qu'on appelle encore la Yougoslavie ont tourné leur espoir. Il démotive des contrôleurs qui ne voient déjà plus ce qu'ils font et qui sont moralement atteints d'être devenus des voyeurs de la mort armée et programmée. Pas de réaction. On se demandait à quoi est-ce qu'on servait, et en plus, devant la population civile qui se tournait malgré tout vers nous, on n'avait rien à dire. Ça a été dur. Ça n'a pas été facile. Novinari su se aktivirali da oslobode novinara, jer po svim konvencijama jugoslavenska vojska nema ga pravo držati zatočenim. Rašeta, radi se o novinaru Hrvatskog radija Siniši Glavaševiću. Ne znam da li znate, a činjenice su sljedeće. On je ranjen u glavu, bio je na spisku vukovarskih ranjenika za evakuaciju, nikada nije nosio uniformu, nikada nije bio naoružan. Zašto je izdvojen iz tog konvoja ranjenika iz Vukovara i šta je s njime, da li je živ? To mi nije poznato, neka predstavnici ili što kaže iz vaših sastava ili neko drugi dostavi zahtjev, to tražit ćemo da vidimo gdje se nalazi i šta je. Išla sam nekoliko puta u Hrvatski crveni križ dati podatke za Branka, u Međunarodni crveni križ. Pisala sam pisma ministrima vanjskih poslova Njemačke, Austrije. Pisala sam Barbari Bush pismo. Već tada je predsjednik Bush tražio da se oslobodi Siniša Glavašević. Oui, à un moment, j'ai reçu un coup de téléphone des Français qui avaient vu le jeune Français qui avait été évacué de l'hôpital, qui s'appelait Jean-Michel Nicollier.
qui m'ont appelé en me disant on a une information qui indiquerait qu'il est peut-être dans un hôpital militaire de Novi Sad. Un ministre français qui était en visite, qui était Bernard Kouchner à l'époque, qui allait à Novi Sad, et j'avais demandé par son conseiller de demander aux autorités de pouvoir le voir. Il ne s'était rien passé, il n'y avait pas eu de résultat. U nekoliko navrata smo saznali da su oni živi, pa se nalaze na Batajnici, pa se nalaze na Banjici, pa se nalaze u Aleksincu. Mi smo naše aktivnosti i usmjerili u to i uključivali u pregovore upravo te elemente tražeći Sinišu Glavaševića, šta znam, u zatvoru Crni vrh, negdje na području Srbije, Aleksinca i tako dalje. Dakle, jesmo dobili jednu informaciju koja je izgledala ozbiljna. Nekako smo mi stalno imali dojam negdje je u logoru. Sakrivaju ga. Jer je poznat, pa će s njim trgovati. Puno informacija svakakvih je bilo, da je viđen ovdje, da se ime pojavilo tu, da je bio na ovoj listi za razmjenu, onoj listi za razmjenu. U početku su imali floskul, on sigurno se negdje skriva ili nekog traješ, on je pobjegao preko Srbije, imao ljubavnicu, ovake su gluposti odgovarali. Drago mi je da jedna informacija da su Branko i Siniša u zarobljeništvu u Beogradu. Ja sam odlučila otići tamo i to je jednostavno provjeriti na licu mjesta. Plus tard, moi, j'ai retrouvé les livres de l'hôpital qui avaient été emportés par l'armée fédérale à Belgrade. Et moi, j'avais regardé les derniers jours de novembre 91, les derniers jours avant la chute. Et c'est là que j'avais vu le nom de Jean-Michel Nicollier. Il y avait juste son prénom, Jean-Michel. I son grup sanguin au plus i receve des transfusions. Uglavnom smo došli mi u bolnicu i sad ja sva važna, sad ću ja, sad će meni taj doktor ispričat njegova saznanja, jel, on sigurno zna gdje se nalaze zarobljenici, koliko ih je i tako sve što je mene zanimalo. I onda je, mislim, ono, čovjek je bio jako uljudan i rekao mi, evo sad ćemo mi ono, pogledati u kompjuter, kako se zove, datum rođenja, Branimir Polovina. I evo, vidite, kompjuter ništa nije izbacio, ono, nema ga. To je ono što sam rekao, da je to takozvani, ja zovem kao, ti pitaš, a na drugoj strani betonski zid. Et Belgrade n'a jamais donné d'explication sur qu'était devenu ce Français quand, à partir du moment où il a été fait prisonnier. Un an après l'avoir filmé à l'hôpital, moi j'avais été voir sa mère qui attendait toujours d'avoir des nouvelles. Je veux savoir, c'est tout. Bon, je pense maintenant que mon fils a été exécuté. Il a été exécuté avec ses compagnons d'infortune. Je pense qu'il a peut-être fait preuve de courage dont nos hommes politiques ont manqué. Voilà. Pa ja sam jako vjerovala da su oni živi. Mislim da je mama vrlo brzo shvatila koliko je sati. Ali naravno, shvatiti nešto i ipak se nadati nisu dvije iste stvari. Ako što si govoriš, sjetiš se nekakvih događaja. Recimo, Branka je nekoliko godina prije rata, ja ga nisam ni poznavala tad, njega je grom udario dok je bio na odašiljaču i preživio je, znači, udar groma. Onda sam se toga sjetila, pa kao, evo, ako je grom preživio, onda mora je preživiti. Pa baka je, zapravo, mislim da se nadala do samog trenutka dok ga nismo našli. Evo, do 97. godine, mislim da se nadala do samoga kraja. To je stalno kružilo kao nekakav, neću reći trač, ali kao nekakva priča da tih ljudi nema zato što su poubijani. Naočari. Međutim, bilo je toliko tih logora da je jednako vjerojatno bilo da je i ovo nekakva priča. Pouzdano saznanje kad imate svjedoka iz prve ruke. To je pouzdano. Znači, Novak je pouzdano saznanje. Dakle, bio je tamo, iskočio iz kamiona, kamion je nastavio put i čulo se štektanje, mitraljeza, pucanje. 92. godine sam ja u Ilici srela prijatelja, koji inače ovako prilično jedan veseljak, brbljavac i simpatična osoba, koji je bio sav šokiran i rekao idemo na kavu, ja to nekom moram reći.
I mi smo sjeli popit kavu i on je meni rekao... Više se ne sjećam točne formulacije, ali on je rekao oni su njih pobili i sahranili na mrcinište. Mi smo onda sumnjali, znači da su oni nakon te farme ubijeni. Jasno da to nijedan roditelj ne bi prihvatio, neko je vjerojatno si pretpostavljao, ali po reakcijama jugoslavenske strane, po tome što su Vukovarci načuli, moglo se pretpostavljati da je takav jedan tragičan završetak. Kako sam došla, onda sam radila u uredu za prognanike. I tamo su nam dolazili ljudi koji su pričali o toj Ovčari. Ja sam vjerovala da se na Ovčari nešto dogodilo, ali ne, nisam vjerovala da to baš ima takve razmjere, da je to baš toliko gadno i da toliko ljudi tamo leži. Drugog je bila identifikacija, znači jedno 3-4 dana prije sam dobila poziv. Na stol su stavili ono, nekakve dokumente, bila je njegova osobna, jedna vizit karta od nekog sa Instituta Ruđer Bošković, nekog valjda Brankovog suradnika. Bile su neke fotografije njegovog tijela. I tako da je nada u trenu onako nestala. Dosije zatvoren. Jedna rubrika ostala je prazna. Izvor je obitelj i oni daju podatke koje... Ne tražimo podatke, ali oni daju podatke koje žele dati. Kad smo se upoznali, pa na kraju kad smo se oženili, ja uopće nisam znala šta je on po nacionalnosti, niti on znao šta sam ja, niti je to nama uopće bilo važno. Neki članovi obitelji čak i ne znaju sve podatke. Branko je po nacionalnosti Srbin. To je sigurno jedan ovaj problem, što objektivan zato jer vi zaista koji put nemate dovoljno elemenata, argumenata, onda ne možete naravno ni tražiti da neko prihvati tako nešto, do onog gdje je subjektivno, gdje ljudi naprosto to ne žele. Kod Siniše smo imali dosta predmeta i dosta stvari koje su bile klasično prepoznatljive, ali se ono potvrdio DNA analizom. Prepoznao sam vestu koju sam ja i on imao. Istu vestu smo imali, kupili u Italiji. Takih vesta sam vidio te dve i još možda jednu u cijelom svom životu i onda sam joj vidio na tom, jer nije bio veš, nego sam mi njegova odjeća na jednom na onim nosilima bila postavljena. Teža je spoznaja da je on ubijen nego čekat. Jer ono, koliko god je to teško i jako dugo je ovaj, trajalo to čekanje, ipak ti ta nada koju imaš ono, da je živ, ono, daje nekakvu snagu za život. Zapravo, jedini smisao toga je bilo traženje. Filozofskom fakultetu na odsjeku za lingvistiku. Trenutno sam znanstveni novak. Dogodilo se da mi je seminar baš pao iz etike govorenja na 18.11. I odlučio sam posvetiti seminar fenomenima govora mržnje i demagogije. Je pense que la propagande de Milošević, Drašković et toute cette propagande à la fois ultranationaliste, négationniste concernant les crimes de la Serbie pendant la Deuxième Guerre mondiale. Je pense que toute cette propagande n'aurait pas marché si, pendant la Yougoslavie, les années de Yougoslavie, un vrai travail de mémoire avait été fait, comme on a pu le faire en France et en Allemagne. Je voulais vous dire que la démagogie et le govor mržnje sont doveli do Ovčare, do Škabrnje, do Auschwitza, do Srebrenice, do vrlo realnih posljedica. Et je crois que c'est là qu'on peut aborder la question
à la fois très importante et difficile à aborder, qui est la question du totalitarisme. C'est-à-dire que les gens qui ont vécu en Yougoslavie ont quand même vécu sur un petit nuage, hein, en croyant vivre dans une démocratie et en fermant les yeux sur les crimes du régime. Njemačka nakon drugog svjetskog rata, to mi je vječiti primjer, ne bi mogla ići dalje da se nije suočila sa time što se dogodilo zapravo. Je crois qu'il faut essayer, non pas de mettre toute l'affaire sous le tapis comme on l'a fait après la Deuxième Guerre mondiale, parce que ça c'est quand même ce que font toujours les politiques, allez, on n'en parle plus et on construit l'avenir. Sauf que c'est pas comme ça que ça se passe, parce que quand on n'en parle plus, l'avenir ressemble terriblement au passé. Donc, si on veut essayer que les choses ne se répètent pas, il faut essayer de comprendre pourquoi elles se sont passées. Te stvari treba učiti, da ih treba istražiti i rasvijetliti. Srpske su vlasti čvrsto skrivale tajne Ovčare. Godinu dana poslije pogubljenja, poznati američki forenzičar dr. Clyde Snow ima prve dokaze da su u masovnoj grobnici pokopani ljudi odvedeni iz Vukovarske bolnice. Doktor Snow dolazi i zanima ga što je tu istina, što se dogodilo u Vukovaru, posebno sa ranjenicima. Ja kažem, evo, mi tu imamo kartu na kojoj smo nacrtali to mjesto. Imamo čovjeka koji tvrdi da je tu egzekucija, a zadnje su viđeni na Ovčari. I oni lijepo u helikopteru UN-a i na Ovčaru. I na Ovčari napravi onu probnu iskopavanje i vidi da stvarno kvadratura tog gdje je našao jedan posmrtavni ostatak lubanju, drugi odgovara tom velikom mogućem broju. On je u svoj izvješte rekao vjerovatno oko 200 ljudi. Ali od otkrivanja grobnice do njezina iskapanja dug je put. Prostor na kojem se nalazi Ovčara pod srpskom i okupacijom, a oni ne dopuštaju iskapanje. UN-ovi vojnici sa slabašnim mandatom uspijevaju tek osigurati grobnicu, zaštititi od premještanja i uništavanja dokaza. Tek kada je hrvatska vojska oslobodila najveći dio svog okupiranog teritorija, tek kada su hrvatske gardijske brigade postrojene uz rubove okupirane istočne Slavonije. Šta mi preostaje još da vam obećam? Tek tada beogradske vlasti pristaju na mirnu reintegraciju istočne Slavonije i Baranje. U Vukovar stiže prijelazni upravitelj, američki general Jacques Paul Klein. 5 godina poslije pogubljenja, pod okriljem UN-a i Međunarodnog kaznenog suda u Hagu, počinju iskapanja na Ovčari. No ne bez otpora. Beogradske vlasti opstruiraju rad Međunarodnog kaznenog suda. Zatim surađuju selektivno, tako da prikriju tajnu Ovčare, da se ne vidi kako je Ovčara tek zadnja postaja programirane likvidacije, planirane u vrhu JNA i provedene uz pomoć njezina sigurnosno-obavještajnog sustava, kolokvijalno poznatijeg kao KOS. 13. studeni, 5 dana prije pada grada, vrh JNA u Beogradu ne dopušta humanitarni koridor za izlazak iz grada. Bio je to znak da planiraju odmazdu. 19. studeni, dan poslije pada grada,
JNA odbija provesti sporazum o neutralizaciji bolnice pod nadzorom Međunarodnog crvenog križa i europskih promatrača. Bolnica je već izabrana kao središte odmazde. Toga poslije podneva u terensko zapovjedništvo KOS-a u Negoslavcima dolazi pojačanje iz Beograda. Predvodi ga šef KOS-a, general Aleksandar Vasiljević. S njim dolazi i specijalist za razvrstavanje i popise neprijatelja, pukovnik Bogdan Vujić. A ujedno vidjeli ste i novinari, još to mora se posebno naglasiti, da je to u istoriji ni svijeta, ni jedne armije nije zabeleženo da vojnici jedne armije pomažu ranjenicima i onim koji su do juče pucali u te iste vojnike, izbrinjavaju ih, izvlače iz podruma, iz skloništa i bilo odakle da su oni nalazili. Major Šljivančanin samo je jedna karika u tom njihovom sigurnosno-obavještajnom lancu. Sudbina bolničkog osoblja, ranjenika, civila i ratnih zarobljenika u njihovim je rukama. 19. studeni, predvečer. Major Šljivančanin i njegov pomoćnik za kontraobavještajne poslove, kapetan Mladen Karan, iz bolnice odnose bolničke knjige i popis za evakuaciju koji je doktorica Bosanac priredila za Međunarodni crveni križ. Šta se dogodilo s tom prikupljenom dokumentacijom i tim povijestima, bolestima, slikama i svim, mi više ne znamo. Jel? Naši protokoli operacijski, protokol prijema bolesnika, gipserski protokol, anestezijološki protokol, to sve više mi nemamo. En tout cas, je peux témoigner du fait que c'est les registres de l'hôpital de Vukovar ont été transférés à Belgrade. Nije ostao ni jedan trag. Uzeli su protokole operativne, uzeli su protokol previjališta. 7 vrsta dokumenata su jednostavno uzeli. Bolničke knjige nikada nisu vraćene. Iz njih se može iščitati planiranje zločina. Noć 19. studeni. U Kosovoj bazi u Negoslavcima popisuju i razvrstavaju ljude iz bolnice. Oni to zovu trijaža. Razvrstavanje je specijalnost pukovnika Vujića i kapetana Karana. Za one razvrstane za smrt naručeno je 6 posebnih autobusa. Kapetan Ljubiša Vukašinović zadužen je za njihov prijevoz od bolnice do mjesta pogubljenja. Sljedeće jutro, 20. studeni, 2 sata prije najavljene evakuacije, predvođeni majorom Šljivančaninom, oficiri KOS-a i nekoliko vojnih liječnika iz Novog Sada dolaze u bolnicu. Najprije mala proba, odgovaraju li popisi stanju u bolnici. Liječnik iz Novog Sada, dr. Ivezić, traži od glavne sestre da ga odvede do nekih ranjenika. On je imao u ruci jedan obični, jednu, ja bih rekla, cedulju, jedan papir na kome su pisala imena. Ko je ta imena složio? Po čijem nekom, ili neko diktirao ta imena, ili neko, u svakom slučaju, on je imao taj popis pred sobom. Zatim, razvrstavanje. Šljivančanin okuplja sve zaposlenike bolnice u jednoj prostoriji kako bi isključio suvišne svjedoke. Za to vrijeme oficiri KOS-a sa suradnicima u bolnici provode trijažu. D'autant plus que après ce qui s'est passé, le tri, il y a une chose qu'il faut dire que je crois, j'ai lu en lisant dans mes notes, le tri a été fait par des Serbes locaux et des militaires appartenant au service secret. Mi smo svi bili onako, pa tiho, šutili smo, ništa to nije bilo. Oni su čak onako, nisu oni sad nešto, samo su shodali, šetali, nisu oni u tom trenutku bili nasilni. Kad su poslije izašli, dolazili su drugi vojnici i počeli su izvoditi, nositi van pojedince. I onda bi ponovno neko prošetao, pa onako kao bez veze. I opet bi došli dva vojnika neka i nekog u drugom redu, u trećem ili do zida i iznijeli nekog. Svaki ranjenik morao imati na svom krevetu neki papir o ranjavanju.
I to se pripremalo, jel? To se davalo povijest bolesti ili uputnica ta o kojoj sam pričala, specijalistička, da se zna šta je s njim. Kad bude negdje odvežen, da se zna šta je s njim. I ils avaient une liste. Et dans cette liste, il y avait Jean-Marie Nicolier et le journaliste. Od osoba koje sam ja poznavala je bio Siniša Glavašević. Donc il y avait à l'avance, si vous voulez, une idée d'éliminer, ou tout au moins de sanctionner, ceux qui avaient fait la défense de Vukovar. Autobusi za Ovčaru čekali su ih u sporednoj ulici. Točno po mjeri. 6 autobusa za 275 ljudi. Neke žene su razgovarale sa Šljivančaninom, pitale su ga kud odvode muškarce, zašto smo zapravo razdvojeni, a oni reku da oni idu samo na jedno kraće ispitivanje u kasarnu i da će onda i oni autobusima za nama. Autobusi odlaze neprimjetno kako su i došli, skriveni od pogleda međunarodnih promatrača kojima je JNA prepriječila put. Dolaze u vojarnu, ali ondje nema ispitivanja. U rano poslijepodne autobusi kreću. Skreću na poljski put. Iz kasarne ravno na Ovčaru. Skladište poljoprivrednog dobra Ovčara, poznat je kao hangar, zadnja je postaja prije pogubljenja. Tu ih već očekuju srpski teritorijalci i pripadnici četničkih jedinica. Oni su odabrani da budu stroj za egzekuciju. Pod zapovjednom su nadležnošću Šljivančaninova pomoćnika kapetana Kosa Miroslava Radića. Završnica je prepuštena njima. Pušteni su da nad razvrstanima zadovolje svoje niske nagone. Mučenja su trajala do navečer. Izuzetno okrutni su bili prema onima koji su razvrstani kao osobiti neprijatelji. Ulazi jedan Kemo. Kaže ovako, di je Francus? Kaže on, tu sam. Niko živ na Mitici ne zna ko je Francus. Ja dečka ne poznam. Mlad, svoj 22 godine. Mišel već tako ima, enoga na Ovčari. Vidite kako sam, kad se sjetim. Kaže, odi, Kemo će tebi pokazati da mu majku ustašku. Kemo je imao u rukama neku palicu. Da li je to kablo onaj debeli. On je toga dečka izgazio. Pour vous, enfin, Vukovar, ça symbolise quoi exactement? Une boucherie. Glavašević Siniša ulazi on, njega su odmah samleli kod kapi, kod vrata. Odmah su ga. Ma, šta da vam kažem, to je strašno bilo. Iz hangara su sedmero ljudi izveli i spasili njihovi prijatelji i znanci iz JNA ili Srpske teritorijalne obrane. Dragutin Berghofer Beli bio je među njima. 8 sati na večer. Iz hangara počinju odvoditi razvrstane, izubijane i izmučene ljude. Koordinacija između hangara i stratišta prepuštena je Šljivančaninovu pomoćniku, kapetanu Kosa, Borču Karanfilovu. Najprije ih izvode pojedinačno, zatim u grupama po 10-20 ljudi. U noći punog mjeseca, poljskim putem među neobranim kukuruznim poljima, vojni kamion vozi ih do mjesta pogubljenja. U Šipražju, na Grabovu, za njih 200 već je pripremljena svježe iskopana jama pred kojom čekaju egzekutori. Ubijali su ih do ponoći. Jaka pucnjava te noći dopirala Sovčare. Major Šljivančanin objasnio ju jedan poslije u razgovoru za Beogradsku televiziju. Ono što nas interesuje također, da li je vojničkim rečnikom rečeno u zoni vašeg dejstva večeras negdje ima pucnjave? U zoni operativne grupe Jug pucnjave nema već evo 2-3 dana. Vjerovatno da se nekad desi noću zbog bilo kakvih uslova koje su u mraku mogu desiti da pojedinac ili neko od pripadnika naših jedinica opali neki metak, ali to nije ono što se izvode borbena dejstva, to je slučajno ili sticajem okolnosti bilo zašto drugo što se desi u toj samom mraku i svemu tome što se dešava noću. Svjedok koji je iskočio iz kamiona sjeća se da su Sinišu iz hangara izveli među prvima. Brojevi prilikom ekshumacije
se dodjeljuju na način da kad vidite određeno tijelo u masovnoj grobnici, ono se obilježava brojem. S obzirom da se radi o masovnoj grobnici, vi možete obilježiti samo gornja tijela. Znači, oni gornji dobivaju prve oznake, od broja 1 pa nadalje. Svi, dakle, a svi ostali po slovima kako se spuštate prema dnu masovne grobnice i kako se otkrivaju tijela, oni dobivaju sljedeće oznake. Upravo to, kad govorimo o Siniši Glavaševiću i polovini Branimiru, možemo ustvrditi da su oni praktično ubijeni među prvima, naučari. Jer naučari je pronađeno 200 osoba. Znači, oni su bili sasvim na dnu masovne grobnice i brojevi da su jedan od drugi, znači da su praktično bili u tom trenutku zajedno. Ja i danas se pitam ono zašto su oni njih ubili. Il y avait une volonté de casser, si vous voulez, ce qui avait été l'âme de la résistance de Vukovar. Odustajem od svih traženja pravde, istine. Odustajem od pokušaja da ideale podredim vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustao i od sebe sama, ali ne mogu. Tjedan dana prije pada grada, na jedan telefaks u Zagrebu počele su stizati Sinišine priče iz Vukovara. 24 kratke priče u kojima je ispisan cijeli jedan život. Napisao ih je u podrumu, pod granatama i pobrinuo se da ostanu sačuvane. E pa on je to meni dao tu večer kad smo se riješili izvješća. Svi smo svoje izvješća potrgali i stavili smo ih u Lejce Kotlić. Ja moram pošalji na Hrvatski radio, on veli, ne, dajte mi nekakav privatni faks. I to je došlo u Zagreb na taj faks. Nije htio na Hrvatski radio to poslati. Ja sam je donio u redakciju, sjećam se kod danas, tamo su bile Vesna Svaguša, Lidija Komec, ne znam koje još. Oni su čitali to sa tog faksa. Tam su se i rasplakali svašta je bilo, rekli su, Bože, pa ovo moramo nešto napraviti s njim. To je jedan skroz drugčiji Siniša od onog s kojim smo mi radili i boravili ta 3 mjeseca rata u podrumu. On je znao da te priče za Vukovara neće biti objavljene. Mogao je biti iskren. Ja mislim samo da on bio tu iskren. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude? Dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša? Dok budem onako sam, bez sebe, glavinjao, ranjiv i umoran u vrućici? Dok moje oči budu rasle pred osobnim porazom? Tko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Zadnji put kad sam ih pročitala, onda sam shvatila koliko je on zapravo bio napredan. Te 91. godine Siniša je imao 30 godina, a spoznao je neke stvari o životu zapravo jako mlad. Mislim da neki ljudi koji prožive svoj život nekih 80-90 godina ne dođu do takvih spoznaja do kojih je on došao sa svojih 30. Jako sam nesretna kad moja djeca ne osjete, moja djeca mislim na svoj đak, kad ne osjete to nešto što je u tim pričama, ali sam uporna. Svi oni znaju što je antiratna proza iz koje Siniša Glavašević. Vaša je prošlost jednostavno razorena i sada nemate ništa. Morate iznova graditi. Prvo, svoju prošlost. Tražiti svoje korijenje. Zatim, svoju sadašnjost. A onda, ako vam ostane snage, uložite je u budućnost. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad, za nje ne brinite. On je sve vrijeme bio u vama.
samo skriven, da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi. Tisuća ljudi u koloni sjećanja. Hrvatska ujedinjena u odavanju počasti braniteljima Vukovara. Dok se potpredsjednik vlade i HDZ-a Milinović u Zagrebu branio od optužbi da je uzimao novac iz Crnog fonda stranke, premijerka Kosor poručila: danas smo svi trebali biti u Vukovaru ili u Škabrnji. Gost trećeg dnevnika Darko Milinović. Nakon trodnevnih problema T-Mobile poručuje korisnicima: dobit ćete dva dana besplatnog telefoniranja prema svim mrežama. Za 4 sata krenite na fantastično putovanje kroz prošlost uz najraskošniju kolekciju povijesnih knjiga. Ne propustite 24 knjige u tvrdom uvezu i s prekrasnim vrhunskim ilustracijama uz koje ćete osjetiti duh prošlih vremena kao nikad do sad. Prvu knjigu Predpovijest potražite na svim kioscima po super promotivnoj cijeni, samo 14 kuna i 90 lipa. 24 sata, to je to što me zanima.
I love kids so much. They're so lovely. Bezbrižnost života bez odgovornosti. Poremeti će mu jedan dječak i pomoći da napokon odraste. Hugh Grant u komediji prema dijelu Nika Hornbya. Sve zbog jednog dječaka. U petak nakon Dnevnika na Prvom programu. Svaki petak na Prvom programu o vrućim temama pametno. Peti dan. Hrvatsko proljeće. Nova dokumentarno-povijesna serija o sudbonosnim događajima na prijelazu iz 60. u 70. godine prošlog stoljeća, koji su se poslije pokazali ključnima za budućnost Hrvatske. Sada je Seli Max TV sa sportskim paketom cijele godine u pola cijene. T-com. Živjeti zajedno. Stvarno gotovo? Je. Gotovo je. Bolje da je gotovo, jer najbolje tek počinje. Ledo gotova jela. Smrznuto je zdravo. Ledo. Đurđa, daj još 4 pana. Đurđa, Đurđa! Uzmi posebno izdanje za hokejaško pojačanje. Kupi Maxi Pan, jer tako sudjeluješ jednom kunom u dovođenju novog pojačanja Medveščaka. Pan, osvježi dan. Kako ćemo dajti garsonjeru? A gdje listić? U kupavnici. Nema ni veće papira. Za sve koji se vole igrati, Hrvatska lutrija, više od igre. Moj recept za besprekornu čistoću je Fax Helizim. Fax Helizim Proactive postiže vrhunske rezultate i pruža besprekornu bjelinu rublju. Zato volim Fax Helizim. Saponija Osijek. Pouzdan čak i u ekstremnim uvjetima. Dacia Sandero već od 55.900 kuna od sada sa 4 besplatne zimske gume, tepisima i preslakama za sjedala. Dacia. Nadahnut savršenstvom parfema, novi Ornel otkriva privlačnost svakog pokreta. Ornel Perfume Collection. Neodoljiv mirisni izazov. Onda otpada onaj naš shopping. Naravno da ne. Mrak, pa s kim vi bankarite? S Erste bankom. Erste gotovinski krediti s ostatkom vrijednosti uz nižu mjesečnu ratu. Osjetljiva vlakna zahtijevaju posebnu njegu i zaštitu od rastezanja. Nila Woolen Delicates. Voli me koču i elastičnost vaše odjeće. Nila voli vašu odjeću. Ormar Subito s kliznim vratima 1698 kuna. Francuski leženiko samo 1100 kuna. Stol Holly visoki sjaj 999 kuna. To može samo Concordia namještaj. Otkad koristim Zirodent, sve radim s osmijehom, a moji zubi ne trebaju stomatologa. Probajte i vi i pokažite svoj osmijeh. Zirodent, Saponija Osijek. O, draga, nova živica, ima se, a? A ima se, štedi se. A ja volim svoju kunu držat na oku. Ugovorite štednju s najpovoljnijim uvjetima u poslovnicama HPB-a ili bilo kojem poštanskom uredu u svakom kutku Lijepe naše. HPB, domaća štednja. Dobar dan, ja došla štediti. Masno, masno. Masnoću snape uklanjam s arfom za kurinju. Sa arfom sve brista. Stefan Maki čisti arfom. E, voilà. Baranjski kulen za najljepše trenutke s obitelji ili kao najukusniji poklon. Potražite po super cijeni. Novi Liqui Ultra. Njegova
Izuzetna moć od maščivanja uklanja sva zabrljanja kao od šale. Najbolje od kada brinemo o posuđu. Liqui Ultra. S osmijehom na licu, s finim zalogajem kojega smo spremili za vas. Bez konzervansa i bez aditiva. Lakim, a tako ukusnim. Puris Deli, pureća i pileća pašteta. Za doručak i snova. Puris Deli. Vrhunske delikatese. Dolaskom hladnijeg vremena često nas muče prehlada i kašalj. Tada preporučujem trpučev sirup Mukoplant. Djelotvorna kombinacija prirodnih aktivnih tvari smiruje podražaj na kašalj, razrijeđuje sekret i oslobađa prekomjernu sluz iz bronha, tako da ponovno možete slobodno disati. Za djecu i odrasle. Mukoplant od doktora Tajsa. Jednostavno smiruje svaki kašalj. Super cijene u Mercatoru. Senzacionalno. Svinjetina već od 17,99. Naranča 5,49. Ulje suncokret. Litra samo 8,99. Nescafe 250 grama, nevjerojatnih 38,89. Mercator, vidimo se opet. Sa Simpa božićnom ponudom, na tvoj Simpa račun dajemo onoliko koliko si potrošio u prethodnom mjesecu. Tako sve što potrošiš, dobivaš natrag svaki drugi mjesec. Iz božićne ponude odaberi novi uređaj, Nokiju. T-Mobile Veritouch ili Samsung. T-Mobile. Živjeti zajedno. tisuća ljudi u koloni sjećanja. Hrvatska ujedinjena u odavanju počasti braniteljima Vukovara. Dok se potpredsjednik vlade i HDZ-a Milinović u Zagrebu branio od optužbi da je uzimao novac iz crnog fonda stranke, premijerka Kosor poručila: danas smo svi trebali biti u Vukovari ili u Škabrnji. Gost trećeg dnevnika Darko Milinović. Nakon trodnevnih problema T-Mobile poručuje korisnicima: dobit ćete 2 dana besplatnog telefoniranja prema svim mrežama. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Rijetko kada je Hrvatska ujedinjena kao na današnji dan kada je prije 19 godina slomljena obrana Vukovara i kada je počeo krvavi pir nad razoružanim braniteljima i civilima uništenog grada. 20.000 ljudi u mimohodu je i ove godine prošlo vukovarskim ulicama od bolnice do novog groblja. Tuga, bol i ponos u koloni sjećanja. Misli i spomen na one koji su život ostavili u ovom gradu za ovaj grad. Mi ćemo se pokloniti jedno groblje i pokloniti se družen znak sjećanja tamo Benkulja. Hvala Bogu, ne. A sve naš. Neopisivi osjećaj. Stvarno, ono, susjećati sa ljudima tu koji žive, koji su ostali, koji su propatili toliko u ratu. Povorci se pridružio i državni vrh, jednoglasni u poruci da se nikad ne zaboravi. Vukovar je bio velik u svojoj žrtvi, velik je u sposobnosti da oprosti. Poruke mira koje odavde dolaze su zaista one poruke koje su poruke za Evropu i Hrvatsku. Ta uspomena nas obvezuje da se zaista okrećemo budućnosti, da se ta žrtva ne zaboravi, da svakodnevno svatko od nas pita prije svega sebe, ali i druge što smo učinili za ovaj grad. Put sjećanja stao je gdje i put nepreželjenih heroja, na memorijalnom groblju žrtava Domovinskog rata. A Vukovar živi, nekako. Nije lako, svakodnevica puna briga. Za Vesnu ona kako nahraniti 7 djece. Juha, krompir i prilozi, tako koje salata i to, ali sve u svemu za 30 kuna jedan ručak može proći. No dolazi radosnije vrijeme. Prvoga plaća u vukovarskom rodilištu dvostruko više nego prije 10 godina. Iako grad koji ih čeka još podsjeća na tragediju, ima onih koji to mijenjaju. U Gospiću od 1700 svijeća oblikovana Vučedolska golubica mnogo je više od geste. Prihod od prodaje svijeća koje izrađuje udruga osoba s invaliditetom Prijatelji iz Metkovića donira se upravo za obnovu grada heroja. Šaljemo Vukovarcima jednu poruku da smo bili uz njih kad im je bilo najteže 1991.